I dobrodošli dragi moji u novi video. Danas kako možete da vidite sam obukao košulju i stavio kapu jer moram da idem da se šišam. Šalim se ljudi. Danas želim da pričamo neke teme kako biti uspešan ljudi. Znači svu ovu temu me podsjetio negdje Lux 27 sa njegov program. Ništa od njegov program sada neću da pričam. Ako želite da napravim video kakav je njegov program kada sve to pregledam i sve naučim nešto, možemo da snimimo video i da ocenjujemo, ali sada se radi o meni. Znači šta ja mislim o tome kako treba i pre nego što da kaže uspešan, šta si ti uspešan. Ne mislim ja sad kao šta sam ja uspešan ili da budete vi, brate, neki mega hit na YouTube, nešta, brate, ili u muzici, ili u poslu, ili pametni idu u školi. Mislim inače kako, šta, gdje, jer ja sam negdje godinu dana na YouTube, već ću više da se fokusiram na YouTube i to poznato, ali to naravno vazi i za poslovno. Zavisi šta radite, vidite kako može YouTube biti posao. Tako da neke svoje ideje, možda neke svoje greške koje sam pravio, koje bi sada poboljšao, s kojim možete sigurno bolje odmah u startu da krenete. Pa onda ajmo da krenemo. Prva stvar koju morate da razumete da je motivacija prolazna. Znači ljudi kada ste motivisani, na primjer sada želite ovo, ono, to je lepo, ali će to da prođe ljudi, verujte mi, to će da prođe, to će da vam traje nedelju, 2, 3, znači morate. I kad nemate motivaciju i ne želite, brate, bilo to da snimate, da slikate, da pričate, znači morate jednostavno da ustanete od kreveta i da kažete sad ću to da uradim, jer će nekada da se isplati, pa ćete nekad opet da dođe period da imate motivaciju, tako i kod mene, ja imam nekad motivaciju veliku da snimam, da pričam, da sve, a nekad imam manju, ali i dalje moraš da snimaš, naravno, nije to, naravno je bolje uvek kada imaš motivaciju i kada snimaš, jer, jel te, ljudi to primete da ti želiš to, da ti lupaš fore, da ovako, malo manje se to primećuje, ali ok, bitno je, vi ste nekako da budete konstantni, znači da imate neku disciplinu, ne samo motivaciju. Primjer, sada želim 3 nedelje, pa 3 nedelje neću, pa ću 3 nedelje da krenem opet bilo čem da se bavim, da li to bilo slikanje, snimanje, pevanje, posao, šta god. Znači, budete konstantni i morate da razumete, trenutno ste motivisani, kad prođe ta motivacija, sedimo i dalje, jer te će opet motivacija da dođe. Drugo je, jako važno, ljudi, da zapišete svoje ideje. Ne znate vi koliko ja ideja sam imao za snimanje koje zaboravim. I sad se vi pitate kako može to da se zaboravi. Verujte mi, i ne mogu više da se setim. Ili padne mi neka fora na pamet. Naprimjer, u videu možeš to i to, za to i to da kažeš. Kad reagujem na vidi tako i tako, ja zaboravim onda. Čim su pali kamere, ja zaboravim. Zapišite, verujte mi, to radim u zadnje vreme kao i sad sam zapisao da treba stvari da zapišem, možete da verujete, evo stvarno vam kažem. Tako da nećete da zaboravite, imate neku strukturu, šta god da bude, znači zapišite stvari, šta želite da kažete, šta želite da uradite, šta želite da snimite i napišite konkretno neki, pišite reč po reč, verujte mi, bolje nego da zaboravite. Treća stvar, kao što sam rekao, budite konstantni. Znači budite konstantni, budite tu, morate da razumete da neće ništa odmah. Znači neće ništa odmah. Pa ni najobičan posao neće odmah, razumete, opet morate mjesec dana da radite da primite platu ili koliko god. Tako da, budete nešto konstantni, znači nešto želite, budite konstantno dobri. Nemojte jednom predobri, jednom loši. Naravno i na YouTube je tako, jer na primjer kada putujete ili kupite auto, naravno da to ima više pregleda i da je to mnogo više interesantno ljudima, nego kada sad snimate video, ne znam, iz sobe, nešto gdje pričate, gdje jednostavno tako, razumete? Znači, jednostavno ok, ali budite konstantno neki interesantni, imajte svoje neke fore koje neće možda svaki da razume i pravite jednostavno svoju neku karijeru. Ja uvek kažem, ugledajte se na druge, znači neko kaže ne, ja hoću sam svoje, to je lepo, ali ti opet možda se inspirišeš, razumeš, ti ne moraš da uzmeš, ako je ovaj YouTuber rekao tako i tako, ja isto, 1/1, ali ja mogu da se inspirišem, ja vidim što je dobro, što on snimio, ja mogu to ovako, može to bolje. Razumete šta hoću da kažem, uglavnom inspirišite se od drugi YouTubere, tako uglavnom ja radim. Četvrta stvar, sad se mene to ne tiče, ili ja barem nisam osjetio to toliko, ne slušajte druge, brate. Kako god to glupo da zvuči, mislim sad će mnogo to glupo da zvuči nekome, kad ja kažem ne slušajte druge, odnosi se pogotovo na dalje ljude. Kao neki prijatelji ili neki koji poznajete, jednostavno, to znaš, to, pustite ljudi, batalite to. Svako će da kaže, to kad ja nemam, da razumete, ako ja nemam s nečim dođenu do tačku, na primjer sada, neki trener fudbal, brate, ja niti gledam fudbal, niti znam fudbal kako se igra, niti ništa. Naravno ja ću, ajde bre batali to, razumeš? Ali bitno je, vi znate šta je to, vi znate da tu
vidite sebe, da želite, znači tu idete, onda ljudi bi rekao to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, obavezno ostavite like, pretplatite se na kanal i vidimo se u drugi video, volim vas.